Kada gledam prozor preko koga je razvučena mreža, kao da je napolju magla koja zaboravlja da ode. Kada vidim prozor koji ne može da se otvori, kada vidim prozor neprobojan i okovan, ja ipak vidim svetlo. Ja te ne poznajem po imenu i ti nisi samo broj. Nisi neko za precrtati. Šta više, nisi ni neko čije ime samo treba pisati. Ja te ne poznajem po prezimenu, ne poznajem te po godinama, broju bora, odeći koju ne nosiš. Ja te poznajem po zvuku koraka koji uzdrma tle svojim ponosom, po uzdignutoj pesnici koja prkosi nepravdi, po tome koliko treperiš, koliko buktiš, koliko ne ćutiš o tlačenjima, represijama, zločinima, o tome koliko si glas nemih duša. Ja te poznajem jer pevamo istu pesmu. Juče me šef upitao zašto pišem kada to ne donosi novac. I to baš u trenutku dok sam nosio kutije. Kutije pune presuda, pune sudbina iscrtanih njegovim rečima, pune štamparskih i gramatičkih grešaka, kutije teške 29 kilograma, kutije teške 29 godina robije. Onda se okrenuo i dobacio mig sekretarici. Zatim se javio na telefon i povio glavu. Glas mu je postao drhtav i pobožan. A ja sam čuo pucanj koji je vrištao, zaglavljen u mojih 29 godina punih poniženja. Kada sam stigao kući, umesto tišine dočekao me pucanj, lovački pucanj iz obesti. Pas se vukao prednjim nogama, lovac se smejao. Samo mi je dobacio, šta te briga za psa, nabavit ću ti nekog rasnog iz inostranstva, da zaradiš novac prodajući štence. Pas je puzao. Vukao je prednjim streljeno telo i nije cvileo, nije iskezio zube. A lovac se smejao i govorio o profitu, ekonomiji, Arapima, Nemcima i Rusima, o pravoslavlju i krsnoj slavi, o ceci i starletama, o guslama je govorio i smejao se psu, smejao se mojim pesmama, smejao se mojim iscepanim patikama. To veče gledao sam kako čovek smešne frizure nastavlja odavno započeto, puca u naše reči, govori da ne donose profit poput fabrike ili crkve, kako smo nepotrebni poput psa sa dve noge, kako je sada eto vreme tenisa, navijača, menadžera, cenzure i gospode, koja liče na mog šefa, na mog komšiju lovca, na njihove gusle i slavsko pečenje, vreme bez nas i našeg viđenja kulture. A onda je samo pao mrak. I ja sam se uplašio dana koji dolaze. Bolje da nas uče da rastemo bosi istim tlom što gamižu i bube i crvi. Po kom raste trava, uče granicama. Bolje da nas uče da najlepše se sanja uz pesmu ptica i govor lišća. Uče zakonima. Bolje da nas uče da se prašnjavi i kiši izvan zidova, izvan gradova, drumovima. Uče zabranama. Bolje da nas uče da se svod ne deli, jer vetar treperi i u najmanjoj stvari. I nek peva biće bučnije od bombe, dok smo ljudi, snažeći jedinstvom što su